Mi nastavljamo naš jutarnji program 377-8255, broj telefona na koji možete pozvati ukoliko imate, a znamo da imate pitanje našeg doktora ovoga jutra, doktor Rodoljub Ristić, kardiolog naša poliklinika. Doktore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, dobro jutro. Svake nedelje započnemo neku temu, a od silnih poziva je nekad i ne završimo, pa onda smo tako, što bi se rekao, u epizodama, u nastavcima. Tako je. Evo, čitao sam jedan naša voditeljka na televiziji, doživjela je srčani udar. Nije ni primetila, i u novinama sam to pročitao, jel može na nogama da se preživi infarkt, da se otkrije tek kasnije? Da, može, to je nešto što se dešava. Radi se samo o tome da... Kako je to na nogama? Kako je to na nogama? Pa to je, naravno, kada se prvi put, kada do tada čovjek nije imao nikakve tegobe. Mislim, ona priča da infarkt nastaje kod 50% ljudi iz čisto, kako bi rekli, iz čistog mira. Ništa ga ne priprema. Tako se desi da čovjek ode u grad, ode u šetnju, ima poslovni sastanak, na tom poslovnom sastanku doživi određeni stres, ili u kući, nije bitno sada to. Znači, mora da postoji taj okidač. I najčešće jeste, ali ne mora da bude. I u jednom trenutku on oseti tegobe koje su tipa stezanje, bol u grudima, kratkotrajno, mučnina u stomaku, mnogo više. Mnogo se više infarkt dogodi taj koji se ne primeti, u pravom smislu reči, i ne odvede kod lekara, taj takozvani dijafragmalni zid srca, tu se dođe do začepljenja krvnog suda, javi se bol, mučnina, gađenje, povraćanje, to polako prestaje, dan postaje sve lakše, sutra već i zaboravi i u jednom trenutku je on i zaboravi. Ali sada, mnogo dana kasnije ili godinu dana, zbog jednog ozbiljnijeg bola ili tegoba koje pacijent ima, on odlazi kod lekara i lekar prepoznaje da se dogodio infarkt. Postoji jedan karakterističan znak. Da kažemo tragovima. Tragovi infarkta, postoji na elektrokardiogramu karakterističan znak da se infarkt dogodio, a onda još dodatnom ultrazvučnom dijagnostikom se potvrdi da na tom delu srčanog zida postoje promjene koje govore da je bio infarkt, tako da je moguće... To znači da je to neki mali. Ajde da tako kažemo, to je svakako možda... A je taj opasan? Jeste, on je opomena. Je može da ga pokosi? Taj mali naravno da može, ali je taj mali koji se na nogama prenese i isto tako, a ne preduzmu se odgovarajuće mere i ne ode se kod lekara, u sljedećoj fazi zapušenje ili začepljenje krvnog suda koji je dovelo do tog malog krvnog suda, do tog malog infarkta, a taj mali infarkt je izazvan začepljenjem krvnog suda malog kalibra, malog uzanog kalibra. I zato je bio mali, dobro. To je bio mali. A jel ima neki trag? Ostaje, rekao sam, ostaje trag na srčanom zidu, ostaje na ultrazvuku karakteristična promjena koja govori da je taj deo zida gdje se dogodio infarkt slabije pokretan. Mi kažemo, postoji hipokinezija zida, ali postoji na elektrokardiogramu jedan karakterističan znak koji mi kardiolozi zovemo Q-zubac. E sad, taj Q ne mora da bude obavezno od infarkta, ali se sumnja. Dakle, neko ko je imao nešto slično malom infarktu ili mali infarkt, on je kandidat. A ko ima mali, imaće i veliki. On je kandidat. Je li to uvod, je li to pred infarktom stanje? To je svakako opomenut. Neko ko me doktor kaže da je to imao, on kaže, pa ako je bio jedno mali, bit će i drugi put, ajde sad, i malo prolongiranje, ali možda se ima tri puta mali infarkt. Ili je uvod u veliki. To je sad ovako teorija, jedna teoretisanje, ali je moguće da... A onda su potrebni stentovi, bajpasi. Pominjem, i po ko zna koji put, kada se pojave tegobe slične bolu u grudnom košu, makar on i trajao, naravno, sekund ubod, probod u grudima ne znači odmah. Kad je probada u grudi. Ali ako se pojavi bol i teskoba koja traje minut, dva, tri u grudima... Ako dijafragma se diže. Ako pacijent kaže imam utisak kao da mi je neko stao na grudni koš. Ili ako sam hodao godinama, idem se, vraćam se kući, u stepenicu, mi nikakav problem, a sad odjednom moram da stanem, nemam daha, nemam vazduha. Je to signal? To je opomena, signal da treba da se urati na pregled. A da li su uvek simptomi, signali isti? Da li su? Uvek ti signali pri nastajanju srčanog infarkta, da li su uvek oni isti? Ne.
Ne moraju da budu isti. Naravno, postoji nešto što je karakteristično, što zovemo nečemu što prethodi infarktu, a to je ono što zovemo angina pectoris. Angina pectoris je nešto što danas se vrlo precizno formuliše kao stabilni oblik angine pectoris i nestabilna. Postoji razlika. Ovo je obolenje. To je obolenje krvnih sudova srca koji dovode do smanjene do smanjenog dovođenja kiseonika i krvi u srčani mišić i kada srce u jednom trenutku ima potrebu... To su začepljenja. Kada srce ima potrebu za većom količinom kiseonika, a to je pri hodu, naporu, fizičkim aktivnostima, stresu, a ta potreba se povećava za kiseonikom, a krvni sud je sužen, on ga ne doprema dovoljno i javljaju se karakteristične tegobe. One nisu apsolutno iste kao kod svakog čovjeka, ali bol... Teskoba u grudima, stezanje, širenje tog bola ili te teskobe prema vratu, u oba ramena, trnjenje niz ruku, govori da se nešto sa srcem događa. A u tom trenutku, ako se ne varam, srce više pumpa i da li to ima povezanost onda sa visokim krvnim pritiskom ili ne? Povišen krvni pritisak je jedan od takozvanih rizikofaktora koji, ako nije regulisan, je ukazuje visoko pritisak. On dovodi... On priprema krvne sudove tako da će u jednom trenutku doći do takvog suženja koje može da izazove infarkt. A to je uzrok, posledica visokog krvnog pritiska. A šta je uzrok visokog krvnog pritiska? Uzrok krvnog pritiska je, to je sad već jedno ovako, da kažemo, vrlo ozbiljno pitanje za specijalistički ispit iz interne medicine, ali moramo reći ovako da 50%, pa ajde da kažemo da 60, sada ne pravimo statistiku ovako paušalnu, ali 60% ljudi na ovoj planeti posle 50. 60. godine ima povišen krvni pritisak. Taj krvni pritisak, većina, najveći procenat krvnog pritiska je takozvana esencijalna hipertenzija. Nema neki konkretan uzrok. Prosto to je jedan genetski kod koji se prenosi kako idemo krvni promjena na krvnim sudovima, biološki procesi dovode do određenih promjena, do ateroskleroze, arterioskleroze i pojavljuje se suženje na krvnim sudovima generalno i pojava krvnog pritiska. Naravno, ali... Ja sam danas u svojoj praksi svakodnevno suočen sa situacijom da se srećem sa mladim ljudima sa kojima se pre 20-30 godina radeći taj isti posao nisam sretao u tim godinama sa povišenim krvnim pritiskom. Sad ga već imaju i mladi ljudi sa 30-40 godina. Šta je sad uzrok tome? To je sad velika priča, nema. To je tema o kojoj nema. Ali je pitanje vaše bilo, konkretno ću odgovoriti samo to. 50%, da kažemo, 60 ljudi nema konkretan uzrok krvnog pritiska. I to je takozvana esencijalna hipertenzija. Imamo telefonsko uključenje, ali ćemo svakako... Ali veliki broj ljudi ima takav krvni pritisak koji zahteva detaljno kardiološko ispitivanje, jer u pozadini toga može biti endokrini poremećaj, poremećaj rada štitaste žlezde, da bubrežna funkcija nije očuvana, da renalni krvni sudovi nisu u redu. To je jedna mreža koja sve nešto... I to je mora detaljno, jer se... Uticaje na uzrok tog krvnog pritiska rešava problem. Samo uzimanje lekova protiv krvnog pritiska tu nije dovoljno. Zato su mnogi uzroci krvnog pritiska mogu čak i hirurškim putem rešiti. Dakle, izuzetno je važno da neko ko ima povišen krvni pritisak u mladim godinama... Kako hirurški da se reši? Postoje promene na nadbubrežnim žlezdama. To su male žlezdice koje nisu veće od anatomski, od nokta, ajde da tako kažemo. One sede i leže na vrhu, na gornjim polovima bubrega. Jedna od njih može da počne da raste, iz nekih razloga se stvori tu adenom, znači... I onda se to odstranjuje. I ona počinje da luči hormone koji dovode... I kada se to reši, reši se... Dakle, te žlezde luče adrenalin, noradrenalin i kortikosteroide. Dakle, to su veoma složeni fiziološki problem. Dakle, operacijom i otklanjanjem te nadbubrežne žlezde rešava se... Zapravo smo rešili krvni pritisak. Imamo telefonsko uključenje. Dobro jutro. Dobar dan i poštovanje. Hvala lepo, izvolite. Poštovanje vašem gostu i vama.
Da vam kažem, ja sam pre 8 godina ugradila 2 stenda bez infarkta, jer sam od 20. letela, imala rigorozne kontrole i naučila sam da pratim poruke organizma kod velikog zamaranja, koronarografija i 2 stenda. Međutim, zadnjih 3 meseca diskus hernija, veslam štapom, samo što ne pecam, to su jezivi bolovi, lumbalni i diska. I otvoreno mi je rečeno da ne mogu da se urade ugradnje šrafova upravo zbog prisustva stenda, 2 stenda, jer te hladne sale gde se rade operacije kičme, to je vrlo rizično kad imate stendove, lumbalno se daje totalna narkoza. Inače, redovno kontrole, pritisak sritace izvanredan, 70 godina kod devojčica koja vesla po kući sa štapom. Šta vi možete da mi odgovorite na to? Znači, ni na Banjici, ni u Zemunskoj otvoreno ne žele da rizikuju zbog lumbalne, totalne narkoze, zbog prisustva 2 stenda. Hvala na izdvojeno vremenu, prijatno i doviđenja. Hvala puno na uključenju. Pitanje je da... Da li zaista zbog stentova ne može da se uradi ta operacija, to je tako je bar rečeno, zbog lumbalne, potpune narkoze? Pa moram da priznam da... Mi nije jasno. Spinalna anestezija se danas široko primenjuje kod određenih hiruških intervencija, pogotovo kao što je ova. I ne vidim... Kažu oni ne žele da rizikuju, da li zbog godine ili zbog stentova? To je druga stvar. Postoji mogućnost. Dakle, vrlo je bitno da takav pacijent koji ima 2 stenta, to znači ima koronarnu bolest, ima rešen problem u jednom određenom periodu da ne dođe do infarkta, takav pacijent u svakom slučaju pre bilo kakve anestezije mora biti detaljno kardiološki ispitan. Ako se kardiološkim nalazom, mi svakodnevno imamo pacijenta koji treba da operiše žučnu kesu laparoskopski ili treba da uradi neku drugu operaciju u spinalnoj anesteziji, vrlo je važno da se uradi detaljan kardiološki pregled i pokaže da li je njegovo srce, da li su koronarni krvni sudovi, da li postoji ishemijska bolest ili ne, da li postoji koronarni oblik neke angine. Dakle, ne vidim razloga da ne može da se uradi sam, a da je sam stent problem spinalnoj anesteziji, to gospođa možda nije dobro razumela. Možda, ali ostavimo otvoreno, dakle da svakako sam stent sam po sebi. Žao mi je, ona može da me nazove, mislim, evo režija, ako ima stvarno problem, može da me nazove, ja ću, samo moram da znam više detalja da bih joj odgovorio. Hvala, doktor, imam še na telefonsko uključenje. Izvolite, dobro jutro. Dobro jutro, veliki pozdrav. Ja imam 70 godina, te ventrikularne ekstrasistole, kako su mi rekli, imala sam već niz godina. Međutim, to je sve bilo u granicama normale. Zadnjih nekih možda 5-6 meseci ja osjećam da su one veoma česte. I od pre 10 dana javljam se doktoru i onda mi je diagnostikovana diagnoza, znači, vesaritmija, svesaritmija, AF paroksizmalna, maksimalno 10 sekundi. Molila bi doktora da mi to nešto malo bliže objasni. Ja sam još uvijek na dijagnostici, neke stvari treba da se odrade. I eto, to je pitanje da li je to opasno, koliko je opasno. Imala sam i visok pritisak, mislim hipertenziju koju sam regulisala lekovima normalno. Hvala na uključenju, doktore, kratko. Da. Gospođo, ovo što ste rekli, da ste imali aritmiju, poremećaj srčanog ritma, a da su povremeno postojali paroksizmi, govori ono što ja u ovom trenutku ne znam, a to je koji je to oblik aritmije bio, da li je takozvana ventrikularna ili supraventrikularna. Drugim rečima, da li aritmija potiče iz komora ili iz predkomora. Ali ono što bih vam savjetovao, ukoliko to nije urađeno, postoji jedan program, protokol po kome se može tačno odrediti i kakva je aritmija u pitanju i u kom stepenu je ona, uslovno rečeno,
opasna. Da li je potrebno, da li je dovoljno uraditi medikamentoznu, da li je potrebno, koja je to terapija koja bi najbolje uticala? Ili je potrebno uraditi neke druge oblike kardioloških ispitivanja koje spada u domen elektrofizioloških ispitivanja samog poremećaja srčanog ritma. Dakle, taj moment da ste imali paroksizam, znači napad te aritmije, vrlo je bitno samo da se zna koji je to oblik bio, da li ventrikularni ili supraventrikularni. Ukoliko je to komorski, a to se pojavljuje, ventrikularni, to znači u svakom slučaju da je jako važno da se uradi, ponavljam, detaljno kardiološko ispitivanje koje podrazumeva nošenje holtera najmanje 24 pa i 48 sati i tada će se tačno znati o čemu se radi. Naravno, kada se to otkrije i kada postoji paroksizam ventrikularne tahikardije, uvek mora da se iza toga stane i da se zna šta je njen uzrok. I opet, kad god razgovaramo, doktore, shvatimo da je, bez obzira što nauka, medicina, sve je individualno, svako je, dakle, svako po sebi i u odnosu na to. Doktore, hvala vam puno. Mi ćemo, kažemo, ovo nastaviti svakako naše razgovore. Mi idemo kratko na pauzu pa se vraćamo u studiju. Hvala.